A ne, da jesmo. Nakon 7,5 meseci provedenih u zatvoru, Miroslav Mišković uz malo zbunjenosti ponovo na svom mestu, mestu predsednika Delte. Na konferenciji posvećenom uspehu njegove kompanije došao je rešen da ne odgovori ni na jedno novinarsko pitanje, već samo da pozira. Hvala puno. Ipak na jedno pitanje B92 Mišković je nezadovoljan odgovorom svojih saradnika reagovao. Da li smo imali kontakt sa našim predsednikom? Naravno da smo imali. Svake nedelje delegacija menadžera Delte bila u prilici da određeno vreme provede u razgovoru sa našim predsednikom. Izvolite, šta vas muči? Nisam stručnjak za te zatvorske pitanje, mislila sam samo advokati i porodice mogu da posećaju. Preko advokata. Preko advokata ste. Slali ste poslovne smernice preko dobra. Da ste instrukcije da predsjednik naš ne odgovara na pitanja. Da. Zato smo mi tu. Izvolite. Tamo nam treba mikrofon. Izvolite. Iako ostaje nejasno da li su direktori Delte jednom nedeljno imali kolegijum u centralnom zatvoru ili su poslovne instrukcije dobili preko advokata, u Delti su zadovoljni radom u odsustvu šefa. Za prvi 6 meseci prihod je 296 miliona evra, a u budžet Srbije za poreze i doprinose uplatili su 47 miliona evra. U tu sumu nije uračunato jevstvo od 12 miliona koliko su platili da Mišković može da se brani sa slobode. Kompletan iznos od 1,36 milijardi dinara, odnosno 12 miliona evra u dinarskoj protivvrednosti, na neki način plasiran u budžet Republike Srbije iz operativnog poslovanja firmi u Srbiji. Ni sa Kipra, niti iz bilo koje druge destinacije. Nije bilo lako poslovati dok je Mišković bio u zatvoru, kažu njegovi saradnici, i navode da im je njegov povratak dao novi elan. Odavno nije bio ovako dobre kondice, mogu da vam kažem. A da je u dobroj formi pokazao je sam Mišković, koji je velikom brzinom napustio prostoriju u kojoj se održavala konferencija za novinare. Mišković je optužen da je sa sinom Markom i vlasnikom Nibens grupe Milom Đuraškovićem oštetio putarska preduzeća za 17 milijardi dinara, a budžet Srbije za 472 miliona.